Dok je velika većina Piroćanaca odmarala i u krugu porodice i najbližih slavila Božić, radnici komunalca su radili na čišćenju puteva, kako bi grad mogao nesmetano da funkcioniše. Direktor komunalca Boban Tolić kaže da količina snega koja je pala nije predstavljala problem radnicima, ali zato jesu niske temperature, jer je u protekla dva dana bilo veoma hladno. Bili smo subota na nedelju u 12 noću preventivno, dakle bacili smo i so, da bi od ranoga jutra krenuli radnici zelenila, radnici čistoće, da čiste trgove, jedan i drugi, one trotoare i pešačke prolaze koji su u našoj nadležnosti. Opet da kažemo da nešto treba da čisti i građani i vlasnici lokala koji to normalno retko kad urade. Ali mi smo svoj deo posla uradili, nije bila neka velika frekvencija, niti saobraćaja, niti ljudi na trotoarima, kažem, bila je nedelja, bilo je rano. Tako da smo, ja bar verujem i nemamo neke pozive da neko prijavljuje da negdje ima problema. Počistili smo grad solidno, a delovali smo isto tog dana u nedelju i u svim ovim selima, skoro sve putne pravce prema selima smo počistili. Prema najavama meteorologa, novi talas snežnih padavina očekuje se u naredna dva dana, a u komunalcu kažu da su spremni. Mi smo napravili načelne dogovore, normalno da se oslanjamo na neku vremensku prognozu, ona će biti tačnija večeras, ali svakako da bi sutra negde oko 9 ujutru trebao da krene taj sneg koji će pojačavati svoj intenzitet i mi spremamo mehanizaciju, ljudstvo, da već sutra krenemo sa čišćenjem, pa ćemo videti, zavisno od količine koja pada, vidjet ćemo kako ćemo raditi u selima te seoske pravce, ali svakako sutra mehanizaciji radnici rade punim kapacitetom i borit ćemo se sa tim snegom. Opet će verovatno da ode neka količina od 10 tona soli, rizle, tako da smo spremni da delujemo, a sad efekte će ceniti drugi. Tolić još jednom podsjeća da je najveći problem komunalca zapravo manjak radnika, jer je na snazi još uvek zabrana zapošljavanja u javnim preduzećima.